to je nastavak jednog odnosa koji se razvija dakle preko 15 godina od samog početka Turska je bila je od prvih zemalja koja je priznala jednostrano proglašenu nezavisnost i Turska pomaže razvoj kapaciteta u sistemu odbrane dakle još dok su to bile kosovske snage bezbednosti no su sada kako se naziva vojska Kosova kroz ustupanje i prodaju različitih okrupnih vozila za potrebe oroženih snaga, do sada sve sofisticiranijih sistema poput najavljenog barijaktara. Tako da za mene ne predstavlja iznenađenje nastavak tog odnosa. Možda u nekom delu, uzimajući u obzir dosta dobre odnose Ankara i Beograda, neko bi mogao da kaže da ovo sada deluje kao jedna vrsta problema za Beograd, ali verujem da će Ankara nastaviti da vodi računa o tome da i sa Beogradom, koliko je moguće, zadrži dobre odnose. Dugo već proklamovan interes Turske jeste o evro, evro-altanske integracije, dakle za okruženje na neki način i ulazak celokupnog zapadnog Balkana, ako je moguće, u NATO, jer NATO je zapravo za Tursku taj, taj okvir, kao što znamo Turska nema nekih velikih izgleda da postane članica Evropske unije u uh, skoroj budućnosti. Uh, Turska uvek ističe mir, stabilnost, uh, dobre, uh, međudržavne, međuetničke odnose. Često se poziva na svoje nasledđe, koje jeste jedan, da kažem, faktor, važan faktor za neke, faktor identifikacije isto tako. Turska ima veoma uh, razvijenu meku moć na prostoru uh, Zapadnog Balkana, jednu uh, moć privlačenja, zahvaljujući i svom obrazovnom sistemu, u koji veliki broj mladih ljudi pohađa, isto tako vrlo razvijenoj, vrlo razvijenoj ekonomiji, ali i tom istorijskom nasledđu, dakle, gde da rekao bih Turska na jedan dosta pametan način pomaže u obnovu različitog kulturnog nasledđa, između ostalog. I najzad, kroz ekonomsko prisustvo, recimo konkretno sa Prištinom, Turska je sedmi a, ekonomski partner dakle i ona zapošljava oko 10.000 ljudi koji žive na prostoru Kosova